gledalci, gledajte video Emraha Bašića. Danas ćemo ja i Bekir šutirati. Ko dane prvi go? Da će ko datne go, ovaj što je promašio, ovaj što je branio, njega moramo paliti vodom. Tačnije na slavu. I samo malo. Dio challenge-a je da uzmemo japanke ili papuče. Ja sam uzeo japanke, Emrah je uzeo papuče. Tako da, hajde sad da počnemo. Samo malo. Prvi je Emrah na golu. Okej. Šutira se odavde. Dio, znači, challenge-a je da uzmemo patica, uzmemo teleki čarape. Malo gore. Ja. Evo odavde ćemo. Danas će da vidite Emrahov gol. Ako omaši, ili ja odbranim, njega kvasimo vodom. Nije, samo ko zabije. Ne, i ko omaši isto. Ajde, šuta! To, Izrajna! Počekaj, ajde. Vidiš kamer. Ajde. To je moguće. Znate... Kako to dole šmrdi? Ne bi je pojel. Ha? Ne znam. Stavu govno. Ne bi to govno. Ja šta ima veze. Ostavite... Nije, godno ovdje. Ostativo je. Ostativo. Hajde ponovo onda. Ili ostativo, ovo... Ali ponovo se šuta. Pošto se svađamo. Preko. Znači go. Čekaj, maskin majicu. Ljudi, sad ću ovo uzeti kameru sad dok Emrah ne dođi. Ste vidjeli vi ljudi? Znači, ja sam tu iza kamere. Evo me. Ajde, Emrah, više šta ti je. Veseli. Okej, tu se sad treba. Još šta je bilo? Ljudi, prvi go. Kako vola? Isključi. Pa samo pola, ajde. Čekaj, ajde prvi go. Kako? Bekire. Ajde. Čekaj. Počekaj. Ajde. Nemoj ovdje do. Kako se sad zabrni? Ajde. Samo ovdje kod. Sad. Pusti ga. Ajde. Dobro, ajde. Ja ću zavrniti Bekir. Bekir, ja ću zavrniti. Ljudi, Evo sviču ja majicu da ne moram kasnije. ajde. Još gore. Ajde. Go. Sačekaj. Nisam ja tebi gore. Ajde. A malo odač. Ajde. Može vode.
Iskakalo sam, kada tu jebo iskak. Emro, gdje možeš mi uzeti papu? Što? Gdje, hajde. Može, kakalo. Šta se bojiš? Da tebe ujede. Da tebe ujede ako mene. Spreman? Ljudi. Evo. Ajmo! Ne! Dođi. Daj, ne drži. Ajde, baš, samo. Drži, vidi, hajde. Ne, vidi. Držiš ovu, vidiš ovo je, drži to, samo okreniš ovu. Ja, ajde. Sačekaj, znači, sad malo. Ovako. Čekaj, nije ja ovu šorcu. Ovako. Binti ko nije, ja obuću. Ovako ću te. Evo, kako se ovo zavrni. Evo ga. Ljudi, znači, Emra je otišao kući da uzbuta šorc. Čekamo ga. Vrate. Udađu sam žore. Idemo dati sad. Idemo sad. Vidi se. S kim si pričao? Ja sam. Snima. Bekri srce. Bekri, idi tamo. Okej, evo Emra tu, sam malo. Ajde ja da. Sam ja hoću. Čo kod moja vidjela. Emra, prati vod. Prati Emra vod, ovako ćete. Možda moj toku. Ajde sad tu, fino. Da prvo. Možda dva. Ajde, a drugi, prvo ruke. Ajde ruke. Možemo skinuti mi čarke. Evo ga s čarke. Oj. Jedan. Sad može u face. Ajde. Sad može u face koliko hoćka. Sačkaj. Evo se ljudi, sačkaj, prvo ruke. Bil velika. No, ne. Vrnjavaj tu. Ne mogu, eto ga. Ko je sada? Jo. Pa da ti probaš. Ljudi, spao sam. Odi mi noga. Mislim da neću probati. Ti tamo, gledaj ovu ruku. Ajde. Nije me sve dati. Dobro, ja ne možem go. Gdje si? Idem u izio. Ajde. Čekaj, malo. Sad ćemo približiti. I po licu. Koja se nije mokra. Ovako. Shooting challenge. Omasi. Spreman? Nisam. Hajde. Ruke. Ne smiješ bježati. Napravo. Nemoj bježati. Daj sam i ja. Hajde, bro. Dobro je. Jebijem ti. Hajde. Kako je ovo? Nadam se da vam se sviđa challenge. Sačkaj. Spala mi je papuča. Jesu? Spala mi je papuča. Hajde. To. Haj sad. Brani čovjek. Ti brani. Uleti. Hajde, uđi. Sve ti pokušaj. A gledaj ćemo, istićeš. Hajde. Čekaj, moramo naslati. Nemoj. Sačekaj.
teče tu, idi zavrni. Da bi zavrniš. Što se izmokrio? Što se izmokrio? Pa radimo čelo. Ja sam bio. Hajde zavrni gore, mati će te ubiti. Ajde. Hajde, pola. Oh, fuck. Gdje ti je majica, Emran? Što će ti majica dole? Ne, obucite majicu oba dvojca, hladno je. Brzo odmah oba dvojca. Evo tvoje vamo gore. Što će tablet ovdje?